Givenchy nam i ove godine donosi još jednu zabranu i u pitanju je L'Interdit Eau de Toilette. Ostanite sa mnom do kraja videa. Ćao svima, ja sam Maša, dobrodošli nazad na moj kanal. Ukoliko ste prvi put na mom kanalu, obavezno se pretplatite, stisnite zvonce, neka ovaj video sakupi jedno 12 lajkova i kao što sam rekla, tema današnjeg videa jeste najnoviji L'Interdit Eau de Toilette. Dakle, imali smo Eau de Parfum koji jeste začetnik, mogu da kažem, cele linije, dakle, apsolutni klasik. Zatim imamo Intense i imamo Rouge prošle godine i ove godine imamo Eau de Toilette. Moram da kažem da L'Interdit Eau de Parfum, dakle original, mnogim damama jeste težak. Zašto je težak? Zato što ima zaista zakrivljene ivice, mogu da kažem da nema nekog pokreta. Prosto ima neku granicu do koje se prostire, koja je veoma klasična, standardna, dakle nema pokret, dok je sa Eau de Toilette potpuno drugačija priča i mislim da je ideja brenda bila da negde približi L'Interdit DNK zapravo mlađoj populaciji, da i oni mogu da ga nose negde neometano i da zaista mogu da se osjećaju kao prava parijska dama ili kako god. Dakle, ovo zaista jeste jedan parijski šik, jedan klasik i ovdje imamo takav DNK, samo dosta slobodniji i rastresitiji u pokretu. Dakle, u samom otvaranju imamo dosta citrusa, što je veoma interesantno, tako da samim otvaranjem imamo jedno iskričavo, veselo, mogu da kažem, senzualno otvaranje, zatim dolazimo do dosta tuberoze, dosta belog cveća i također imamo bazu koja je kremasta sandalovina. Tako da je ovo jedan zaista pravi L'Interdit DNK, prava L'Interdit estetika i mogu da kažem da zaista jeste prilagođena i mlađoj populaciji. Što se tiče godišnjeg doba, mogu da kažem da je ovo definitivno parfem za svako godišnje doba, parfem koji može da bude vaš zaštitni znak, parfem koji će svima da se dopadne apsolutno, tako da hajde da rezimiram, svako godišnje doba. Što se tiče prilike, ovo mogu da budu svakodnevne prilike, dakle svakodnevne varijante, da li ćete da ga nosite preko dana, uveče, za dejt, apsolutno je nebitno. Ne mogu da kažem da možda jeste za clubbing, dakle ovo je definitivno jedan fin damski parfem koji morate da umete da iznesete, dakle negde upoznajte se generalno sa L'Interdit idejom celog parfema koja je mnogima poznata. Imala sam poseban video gdje sam pričala o tome, ostavit ću vam u opisu videa. Dakle, ozbiljna priča nije za neki clubbing, ali za neku večeru, za nešto otmeno, za neke otmenije večernje varijante, apsolutno. I na kakvoj devojci vidimo ovaj parfem? Dakle, sasvim logično na jednoj dami, dakle urbanoj dami, dami koja zaista nosi svoj seksipil ili svoju ženstvenost na najlepši mogući način, koja se ne stidi svoje ženstvenosti. Dakle, jedan zaista fantastičan parfem. Moram da se ogradim sada, malo sam skrenula sa teme, ali ovo definitivno nije za tinejdžerke tipa 18-19 godina, ali negde od 25. godine pa nadalje mislim da može da bude odlična varijanta. Negde završetak fakulteta, ulazak u neki ozbiljniji poslovni život, definitivno pravi izbor. To bi bilo sve od mene za danas, nadam se da vam se dopala ova kratka recenzija i da sam uspela da vam dočaram otprilike kakav je najnoviji Eau de Toilette. Dakle, još jednom da rezimiram, to je parfem u pokretu, parfem koji je negdje prilagođen i mlađima, zato što sam Eau de Parfum, ukoliko neko želi original, može da bude zaista dosta težak. Pišite mi u komentarima da li se slažete sa mnom, šta mislite o najnovijem Eau de Toilette, a mi se vidimo uskoro u novom parfemskom videu. Ćao!